William Shakespeare, Romeo i Julija. Romeo, o Romeo, zašto si Romeo? Odreci se oca i odbaci ime, ili ako nećeš, budi mi zakleti Dragan, pa ja neću biti više Capuletova. Da slušam još, ali da odgovorim? Neprijatelj moj, to je tvoje ime. Ti bi bio ti kad ne bi bio Montagi. Obudi neko drugo ime. Šta je to Montagi? To nije ruka, noga, ni mišica, ni lice, ni mašta od čoveka. Šta se drži ime? Ruža bi davala slatki miris, pa ma kako je mi zvali. I Romeo bi, i da se ne zove tako, zadržao svoje savršenstvo i bez tog imena. Romeo, odbaci to ime što nije deo tebe sama, pa sam sva tvoja. Hvatam te za reč, nazovi me dragim i bit ću ponovo kršten. Od sada nisam Romeo. Ko si ti, što si, skriven plaštom noći, dok učem mojih tajnih misli tok? Ne znam kako ću se imenom kazati, svetiteljko milo. Ime je to mrsko meni, jer je ono neprijatelj tvoj. Da je napisano, ja bi ga pocepao. Moje uši nisu upile ni 100 reči s tvojeg jezika, a već mu znam zvuk. Zar nisi Romeo i Montagi ti? Nijedno lepo, ako su ti mrski. Reci kako si došao ovamo i zašto? Zidovi vrta su visoki i teški za prelaz, a s obzirom na to ko si, za tebe ovo mesto sama smrt, ako te tu nađe kakav rođak moj. Na lakim krilima ljubavi sam zid preleteo, jer kamene međe ne mogu nikad zadržati ljubav, a što ljubav može, ona to i sme. Rođaci tvoji prepreka mi nisu. Ako te oni vide, ubit će te. Vaj, veća opasnost je u oku tvom nego 20 njihovih mačeva. Pogledaj me milo, pa me mržnja njina ne može raniti. Ne bih za sam svet volela da te spaze. Noćni plašt skriva me dobro od oka njihovog. Ako me ne voliš, nek me nađu tu. Bolje da me njina mržnja ubije, no da me bez tvoje ljubavi smrt štedi. Ko ti je ovamo pokazao put? Ljubav. Ona me je podstakla da tragam. Dala mi je savet, a ja oči njoj. Nisam moreplovac, ali da si daleko oko obala koju zapljuskuje najdalje more, ja bih zaplovio na sreću radi takvog blaga. Znaš da mi na lice masku stavlja noć, inače bi mi devojčka rumen oblila obraze što si čuo šta sam govorila noćas. Rado bih se ja držala navike, rado reč porekla, a zbogom naviko, voliš li me? Znam, reći ćeš da i primit ću tu reč, ali zaklet možeš postati neveran. A ljubavnička krivokletstva kažu, dobro će mi se smeje ljubiti. I plemeniti Romeo, iskreno reci da me voliš. Ako misliš da sam brzo osvojena, mrštit ću se, pa ću jogu nastao kad me prosiš reći ne. Mada inače ne bih za sav svet. Da, lepi Montagi, ja sam zaljubljena suviše, pa bi mogao misliti da sam lako umna. Al veruj, plamiću, vernija ću biti od tih što se bolje prave uzdržljivim. Bila bih ja uzdržljivija, priznajem. Da nisi, pre nego što primetih, čuo onu strasnu ispovest moje ljubavi. Oprosti, i lakom zanosu ne pridaj predaju što ti tamna otkri noć. Kunem se Gospa blaženim mesecom, što srebrom krasi sve krune drveća. O, ne kuni se nestalim mesecom, što mesečinom menja svoj okrugli lik, da i tvoja ljubav ne postane takva. Čime da se kunem? Nemoj se ni kleti, ili ako hoćeš da kuni se svojim divotnim bićem, koje mi je Bog obožavanja, pa ću verovati. Ako ikad mila ljubav srca mog, ne kuni se, mada se radujem tebi, ova me noćešnja veriba ne raduje. Suviše je nagla, nepromišljena odveć, mnogo brza i suviše slična munji koja mine pre nego što čovek može reći seva. Laku noć, mili. Ovoj pupoljak ljubavi će možda na dahu leta tog što vodi zrenju biti divan cvet za naš idući susret. Laku noć, neka slatki mir i pokoj budu u tvom srcu, pošto su u